Pa gazda, donosim ti ono uobičajeno, mogu ja sebe jedno. Može, hvala Bogu. Jedno da osinem, pa neki didivo se. A ti ako ne može, ko može. Ajde. Dobro. Samo računac neke brojke, bre, nešto se presabirac. Ovamo pare, onamo pare, vuce, gura su neki. 220, Gura su oni zakovi do seci. Ja. Nima ćelavi, na? Nima da ćelavim. Pa ti upadnem kosa nas isto. Da. A šta se računati vatati? Računam koliko mi treba za ovu adaptaciju gore što radimo u krovu. Ti kako si krenuo, ima stigne s gore do neba, ima da popne s kuću. Sad si tolika kuća. Kome pravi to? Kome? Pa ovo je tvojoj gazdarici Slađi. Ona hoće teretanu, fitness gore, hoće da trenira, hoće da se rasparvuje u, kako zove, saune. Ludača, bre, naći. Ludača. Financu ima da te napravi na ništa. A znaš što se ja razmišljao, od uvijek sam želeo da te pitam od kad, mislim, znamo se koliko već ima... 30 godina, još od vojska. Ima 70 godina. Ima. Ima tako nešto. 20 godina te zna Cvrle i 20 godina ja znam te i 20 godina te zna Slađa, znači 60 godina. 60 godina, da. To je baš dugačak period. A nikad nisam stigao da te pitam, odakle, bre, tebe tolike pare? Gde si zaradio toliko lovu životati? Nikad nisam pričao kako si došao do pare. Nikad. Nikad u životu vidim da imaš prsi pun kosi ipak. Pun si ko brod. Vidio sam da imaš pare tamo u dusek. Ima su jastucni su. Tu je prljavi ves. Guras isto. Mislim, ko zna koliko je ono što nisam vidio imaš. To je tek... Pa dobro ima da ne mora, pa ti sad sve da gledaš. Samo da me kažeš tu formulu, na koji način si ti... Kako si u stvari se obogatio? Kako je dobio pare? Bre, prosto. Pa godinu dana sam se ja bavio politikom, ti ne znaš što. Stvarno? Pa znaš ono kad si lepio plakate, glasajte za mog gazdu, glasajte za... Dobro, to znam, a to je... A to je politika. A to je politika? Da, pa da sam bio poslanik. Znači, kad lepiš plakate, to je politika, znači ja sam bio političar. Pa i ti si bio neki političar. Kad sam lepio plakate? Da. Nisi znao. A čak i ti tamo izađeš, ono, tamo kao za onoj govornici lazeš... Da? I za to dobijaš pare. Ma to je ništa pare, to platu misliš što dobijam? Pa ništa pare, plata ti, boga mi, debele suske si donosio. 2000 € je bila, ovaj most na Moravu, znaš ga, od 20 metara. Treba da bude širok 30 metara. Skinuo sam 5 metara, s leve strane 5 metara, s desne strane. Asfalt je treba da bude 35 metara, santimetra, ja stavim 15 i sve para. Ovo kod mene. Pa to je super. I ja kad sam to naučio, ja sam gradim most. Pa da nije to lost biznis, to od mosta čorne spet pola metra vamo, pola tamo, malo cugne s asfalt, sve to lepo. Ali opet kad se preračunaš, ma bre, ti imaš mnogo višnje para nego što si napravio most. Ovo je veliki most, ovo je most kao bruklinski most, ogroman. Taj što si od... Taj što sam ja napravio, da, uzeo sam pare za njega, znači tu je sprcao se u taj most, brdo para. To je kao bruklinski most, to Amerikanci kad dođu, pali bi u nesas kakav je to most. Kako bi vidjeli most kako izgleda? Čudo. A gdje je taj most, ja ga nisam vidio? To ti most prije raspona, ne znam koliko kilometra, od Suve planine do Čemernika gore, vidiš, tu su stubovi, vidiš da su viseći kompletno sve. Sajl ima 4 trake na jednom smeru, 4 trake u drugom, dole imaš preko 52 stuba, tačno je 51. Čekaj, da te pitam nešto. A gdje mi to pokazuje? Kroz prozor? Kroz prozor, vidiš tamo Suvu planinu. Vidim. Vidiš one žice kako ide, to su nosači, ovamo vidiš tamo ona planina, tamo dve. Ti bre ćakrom čovjek, pa tamo nema ništa. Jao, kako si pokvaren. A tu su naši pare. Ajmo da moja nafta nema. Uzeo si kes. Ma godina dana dosta da budeš... Ma ti si đavo, ti si čoveče. Ali sam pošten. Šta si postar? Pošten. Ja se više ne bavim politikom. Jeste, da. Ali to ja mislim da je to to je prevara veka, čoveče. Majke mi. Znači, ja bi mogao tako nešto da isplaniram. Kao ja želim da napravim neku biciklu i od komšiluka skupim delove za biciklu i kao idem ja ulicom i oni kažu kako bicikla, rekao ja ovo vozim biciklu, u stvari ne vozim ništa, u stvari to je to, da? Ti preprodaš delove. Pa to je super.